nasilje u školama, nasilje u društvu, tu uvek imate znak jednakosti. Škole nisu izdvojena ostrva koja nisu deo društva u kome živite ili u kome živim. Dakle, nasilja je uvek bilo, ima ga i biće. Naš normativni okvir koji tretira ovo pitanje je veoma kvalitetan. Ono što je važno, to je da u operacionalizaciji svih tih odredbi ponekad ima manjkavosti, zato smo imali ovu situaciju da smo predložili neke izmene i dopune različitih pravilnika, pa čak i zakona, i mislim da ćemo izaći na zelenu granu, što neće značiti da će, ako neko želi da vas laže, evo ja neću, da će nasilje nestati. Neće nestati. Neće nestati, ali je važno da se afirmišu i one pozitivne stvari koje već postoje u našem obrazovnom sistemu, gde bukvalno, na primjer, u Požarevačkoj gimnaziji, ako se ne varam, imate situaciju da upravo učenici promovišu i empatiju i toleranciju i sve ono što jeste u stvari pozitivno. Takođe, u Novom Bečeju i u mnogim drugim sredinama, i to niste mogli da vidite, niti možete da vidite u medijima, ali u medijima možete da vidite svako veče, svaki dan, svako jutro mnoge obskurne likove koji promovišu upravo ono što je antipod nekoj toleranciji, empatiji, ljubavi, drugarstvu, koje je prevashodno potrebno, i nekom patriotizmu i nečemu što rađa valjda neke pozitivne emocije. Tako da svi mi kao društvo nosimo jedno veliko breme odgovornosti za sve ono što se dešava u našem društvu. Ja, pošto sam sve udavio, ali nije još prosto 45 minuta, inače nikad nisam bio predavač, ali se uklapam u ta vremena. Ovi nakon mene će tek da vas udave. Šalim se. U svakom slučaju, ja vama želim pre svega puno uspeha u nekom budućem radu, opredeljivanju vaših karijernih ciljeva.